Bok, ja sam Lucija Šerbedžija i ovim putem vas pozivam da izađete na izbore i glasate za listu broj 18 i time podržite političku platformu Možemo. Poznajem te ljude, oni su hrabri, čestiti, pošteni i mislim da smo odgovorni svi kao pojedinci da izađemo na izbore, a mislim da možemo bolje i zato podržite platformu Možemo.